Ovdje imamo jedan motor od Honda CBX 1000, to je model iz 79. godine sa 6 cilindara. Do sada smo mu radili neke stvari vezano za motor, imao je problem sa Freilaufom, neko curenje ulja i tako neke sitnice. Sada se od nas traži da ga ofarbamo u mat crnu boju. On ima puno ovih hromiranih i poliranih delova, tako da će u kombinaciji sa mat crnom to da izgleda veoma lepo. Ja sam došao na ideju da mu ove krajeve rebara ovde posle farbanja ošmirglamo, samo te krajeve da ih ošmirglamo, da i oni budu srebrne boje, tako da će taj kontrast veoma zanimljivo da izgleda crna sa srebrnom na rebrima. Ali tu imamo problem, pošto sa druge strane motora nama ovde fali jedno rebro, polomljeno je, verovatno od nekog pada ili šta već, tako da mi moramo da rešimo taj problem prvo da bismo ga posle toga ofarbali. Dobio sam razne savete, te tečnim metalom, te, nemam pojma, čak i plastikom da nalijem, međutim ne može to tako. U svakom slučaju došao sam na ideju da nalijemo aluminijum ovde i da vidimo posle toga kako će da izgleda. Napravili bismo kalup neki od nekog gipsa ovde oko tog rebra i nalili bismo tečni aluminijum. Pa samo je pitanje kako će taj vreli aluminijum da se uhvati za ovaj hladni aluminijum motora. Tako da mi prethodno moramo da uradimo neke testove sa aluminijumom i da vidimo da li je to izvodljivo uopšte da se napravi. Ovdje imamo razne parčiće aluminijuma koje planiramo da testiramo. Imamo parče sa glatkim krajem, parče sa hrapavim krajem. Ovdje smo čak ubacili jedan mali brezončić, pa da vidimo kada nalijemo aluminijum, da vidimo kako će to da drži. Sigurno će držati mnogo bolje nego ovim ostalim delovima. Čak imamo i jedno parče koje je još tanje nego što je rebro na ovom CBX motoru. Treba napravimo kalup od gipsa u koji bismo izlili aluminijum koji će se veže za ove ostale delove. Kao što rekoh, zaštitna oprema je vrlo važna. Pre nalivanja ja ću da zgrejem malo ove delove, jer mislim da će tako da se lakše sjedini sa vrelim aluminijumom.
Kao što vidite, ubacili smo ove čelične implante. To su u stvari obični šrafovi koje smo mi kasnije obradili. Važno je da oni budu na pravoj sredini između ova dva rebra. Evo, kao što vidite, svaki je napravljen i namješten da stoji tačno na sredini. To je nešto kao kod zubara kada vam zubar ugrađuje veštačke zube pa vam ušrafljuje u vilicu one šrafove. Otprilike na neki sličan način smo osmislili da napravimo ovdje ovo rebro koje fali. Sljedeća stvar je, potrebno je da napravimo kalup od gipsa. Prvo ćemo da zaštitimo ovo sve sa delom koji sam napravio. Zatim ćemo da nalijemo gips prvo sa jedne strane pa sa druge strane. Tako da će da nam ostane prazan prostor u sredini u koji ćemo posle da nalijemo topljeni aluminijum. Evo, imamo i ovaj deo od aluminijuma koji smo napravili. On će nam služi kao zaštita pri nalivanju gipsa. Ovo će da bude samo zaštitni deo, a sa ove druge strane ćemo naliti gips. Pa tačno kada izvučemo ovo, kada se gips osuši, ostaće nam samo bukvalno rupa u kojoj treba da nalijemo aluminijum. Isto ćemo da uradimo i sa ove druge strane. Napravimo levak da olakšamo sipanje novog aluminijuma.
magnezijuma kvalitetnije. Ovo je spremno. Lepo. Možemo da vidimo šta se dešava. Odlično. Ovo rebro već sada izgleda kao da ništa nije rađeno, kao da je deo motora. Tako da još na kraju kada se ovo bude sve ofarbalo u mat crnu i kada se budu ispolirali ovi krajevi rebara, to će zanimljivo da izgleda. Ne znam, ja sam protivnik tog farbanja i menjanja serijske boje, mada u ovom slučaju to može veoma lepo da izgleda jer je već ceo prepravljen, promenjeno je ogibljenje, stavljene su druge felne košnice. Nismo snimali video o tome, ali snimit ćemo video kada budemo ubacivali ovaj motor u RAM, tako da će onda da se vidi kako to sve na kraju izgleda. Jer ipak ima puno ovih srebrnih i hromiranih detalja koji će da daju taj zanimljivi kontrast na celom motoru.